Da, ćemo voditi, to je teško. Nije, ali upoznali smo se preko interneta. Pa, od drugih grupa nas odvaja, koliko ja znam što postojim. Kada tražite fotografije Beograda, sve što možete lako naći se svodi na nekakvu propagandu. Meni to izgleda ogavno i pogrešno, u stvari. I ovo što se mi trudimo je iskreno. I trudit ćemo se pokažemo fotografije koje mi smatramo dobrim. Ali, ali ono što je tu suština je to da ne želimo da prikažemo nešto što nije tu ili na način na kako ne postoji. Vi nemate problema sa inspiracijom, svuda je oko vas. Naravno, da, evo, u svakom detalju, brad. Ovaj park nije bio ovo pre dva meseca, po meni se sve je podloženo promenama i ja to deliš. Kako tebi Beograd sirovo izgleda? Pa baš tako, promenljivo. Svaki put izgleda sasvim drugačije.